38 igrača, u. I know lifer dok se nije popunilo, jebo, tu uđi. Evo pa da, pa ja ću se popuniti, bre, desno. Sad će se popuniti kad uđe. 50-50 je cilj, a sad ih ima 38. Ja sam ga poterao. E sada YouTube pošalje notifikacije. I Giška, pozdrav od to! Sam pehe. Ervin Spakić, pozdrav to! Story life. Gdje si virtuože? Serovnja botilo pozbate, familio! Sad ću da miš pa možda onda, samo ne puši muziku pošto se čuje ovo. Počeo live. Boris Voroncov. Pozdrav, jebo ti kreš mater. Krešem ti mater da ti krešem. Sad ću ljudi... Ajde. Ja ne vidim da me live ne radi. A? Mi ne radi live. Kako mi ne radi? Ček, samo izvino, možda je da me ne... Čekaj. Kada će horor, posle će bude horor. Evo sad radi. Eto. Evo, nažalost, vi koristite zastaralu verziju sam klijenta, Edo Kurca. Ne vezijem ja drugu, uopšte. Vijem ja drugu verziju. Evo, 400, to je to, GG. Ja, bata, drugu verziju, vrate, za ovakve stvari. Kaže Demisa to, GTA San Andreas, Rockstar Games, jel je Rockstar, jeste Rockstar Games, okay. Ajde zapravo. Sad će prvo, pozdrav od Zera, ljubi brat, pozdrav od to, prvo cigarete pa tek otvaranje, normalno. Kad će horor, posle će horor, brate. E, sad radi. Koji si, kako ti imam? E, ček sad to da napravim. Unesite, jebem li ga kojim ime, te da mi pišu to. Napiš ono, na primjer, no lifer, youtuber, kako god, a naj. Mosar donja crta YouTube. Ma da, tako je stavio, ja šta je prebazio da se sam da kuđeš. Dobrodošli na dobro. Aha, sad. Ti ušao na naš. Story life, ja. Nije story life. Jau, pičku materinu, čekaj, jebem ti, zato mi ne radi ovo, jebem ti. Stari u kurac. Au, brate. Gledam na live, ti ovo. Jau, im ne radi, vrate, mod, jebo te, koji kurac ne radi, je. Čekaj, sada vratim na mod, stani. Au, brate, šta je smozio, jebo. Ajde, šta je, pogriješ, ispravće, greš, jete. 43, čao. Edition, sad će da radi. Šta je? Southwind. Dobro da nisam najavio ovdje se nalazim. Evo. I stavi Discord vam, ovaj što sam poslao. Jesu. E, sad će da radi, voto, familio B. Mora niš, kaže, pozdrav, 3 dana me kuliraš, brate. Kako te kuliram 3 dana, mora niš, bre, da li si ti normalan čovjek, bre, ja. Svaki stream te, brate. Pa, koji kreš, jebo ti kreš, materu, pičku ti krešem, kevu, bre. Čekaj, pojavno. Au, kad me krene ovako neki lerma. Gdje je? Da li su ti imaju Valhalu u oči, brate, kad čim izađe?
Gde ugasi ovaj leader chat? IG chat? E, sad radi bre, jebote. Eto, isu nas spavno da te mogu prebastati sebi. Kaže, kore, to još želim dalje. Ajde, ovako sad lozinka. Nastavi. Godine. Nastavi. Država... Držav strelcam. Šta kažeš? Strelcam. Dobro. E-mail ddrddddd. @gmail.com i pol muško. Nastavite. Evo. E sad da vidim ćeš ti. Gde koji je ona? Evo ti vidiš brate. Možeš koji ćeš mi slovo. E. Eto. Evo. Dakle, dobrodošli poštovani poštovci Sanadras Multiplayera ili ti ga skraćeno Sampa. Nalazim se na serveru Southwind. Ili ti ga u prevodu... Južni vjetar. Južni vetar. I evo ovdje me čeka Bembara ovaj... I tu je brate Peksara koji je inače i vlasnik servera. Tako da ludilo brate. Sad ću mi ću. Važi mora riš, reći ću ja tebi brate u svakom slučaju kad budem planirao da vozim. E sad ovako da pokažem, a sad opština. Znaš ti mi kraš? Evo, ovo je opština. Dobro. E sad unutra možeš vidjeti šta ima. Može, znači. Tu se ulazi, ja? Aha. Šta vas ulazi? Tapacirano, lepo, svetla. Ovo je. Ovdje izrediš, pasaš sebi. Čekaj, sad ćemo. Šta kuca? Piše iz kosti crte, izvedi pasaš. You banned from sebi, što sam banovan je? To je zato što kreš. On svi ulaze. Gdje uđi? Čekaj. Je da se vidi ovdje kad kucam šifru, koja mi je šifra? Nevde to. Evo ja. Šta da uđem ponovo, a? Aha. A šta si rekao da isključim ovaj... Šta? Šta si rekao da isključim nešto... Nešto si rekao da isključim na severu? Nemam pojem, zaboravio sam šta sam rekao. Despot TV, evo bato! Koliki mi je delay, ne znam, 30 sekundi, vada, 25 sekundi, ne znam. Između 20 i 30 sekundi. Sto, ne samo možeš sekund. Ne. Eta, ono, Lifer... Stefan Marinković kaže, pozdravim Peksaru. Pozdrav. Dobro. E sad do opštine, da vidiš opštine. E jebem li ti panih lupa? Koliko ima igrača, pita čovjek, sad će vidimo... 38. Kad će mod pack? Još, što pre, sutra, opet sam banovan, još, šta je bro? No life, piše crash. Kako crash je ovo? Nemoj ga voditi više tu, vodi ga, nemoj ga voditi uopšte, ne idi negdje drugdje. Izgleda da me, opština me ne voli. Eto. Ja on nisam kupio vodu, jebe mu majko mu jebe. E može živ ti ja da skokaš da ne valje? Mami! Dim sam IP. Da, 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 da. Dim sam IP. A?
Ma, ovo balon neki, vrnjački, vrnjačko vrelo nešto. Sve, tu bi je torba nekaj, daj. Se crknemo odžeđi. Čuješ, Nipsi? Rec. IP, IP. Čo? Yes. Malo mi sam se zabavio, brate. To je zato što ovaj anti-cheat, kako se zove. Je, da mi se ovo... Zabago je. Aj, počti, ja. Joj, jedni moj peksere. Napušiš mi se, kurce. Počti da se prebijemo. Oj, kako ti se zove mafija, brate? Sad ću, brate, da pravi mafiju. E, no liferu. Kad budeš ulazio na server, ukucaš šifru, pisat će ti staff kod, ti upiš 1. Čekaj, ajde imamo. Šta sad ponovo pravim? Ne, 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 moraš no lifer, ja sam tebi dao ono specnik, znaš, ono, sam napiš aha, no lifer. Aha. Kad budeš ulazio, upiš svoj šifru i piš će staff kod, ti samo piš 1. Evo sad ću. Gde je jedan ga? Gdje je tu, brate? Da bi, vidi li, da bi u torbu ovom. Peksara. I? Jeste. A kasnije ćemo nešto porazgovarati ti. Može, može, brate. Zato što su ovi stvarno, ne mogu da vjerujem. Šta je bio? Dolazi ljudi. Nemoj, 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 nemoj sad, nemoj sad, nemoj sad. Poslije, poslije. Čekaj, šta si ti rekao, ovako, koji mi je nickname beš, šta si rekao? No lifer. Samo no lifer, da. Da, da, da. A u shopping kad pretiram. Nipsi. Nipsi. Jo, šifru sam zaboravio u pičku, materinu, znaj. Ti sam ove, recimo, na Game Masterima da malo mozak svoj... Nije Game Master, nije Game Master, nego admin. Mali Game Master, vam dovedi ja igrače... Ja sam jednog već kiku. Dovedi igrače vam, do meni. Ja sam četvori. Brate, nije ne znam koji... Kako možeš da bar jedete šifru? Koji mi je pin, evo, to vrlo upišem pin. Jedan, jedan, napiši jedan, aha. Jedan. Da. Slušao, jes. Eh, ovako, get here, no... Get here, o? Šifra mi je DDR. DDR 4. Evo. Ajde, ovaj, grafička je u mene katastrofa i procesor, što se tiče toga. Eh, ovako, sad da ti pokažem. Banku. Ovo je banka, samo pin banka. Dobro. Ovo otvaraš račun, ali nemoj unutra da ne biti sada krašali, ima tam previše igrača. Ješ, hvala. Eh, sad ću pokazivat jedno po jedno, ovako ako nije problem. Može, može. Eh, ovako, sad ću ti bolnicu da pokažem. Eh, ovo je bolnica. Ovo je bolnica. Dobro. Jes malo, ja vam baš čekalo. Dobro, pazi, i liči na bolnicu. Ali u stvarnom životu liči, ovako, kad bi gledao. Pa da. E, ovo će autoškola. A ovo što puca, ovo što puca, ovo što puca, to je onaj, sad imamo organizacije, sad, ako si vidio plamen. Aha. E, tu sad imamo onaj, vatrogasci sad dolaze i gase tu vatru. Znači, na raznim mjestima sad puca ovako, kako je sad puklo. Aha. E, ovo je autoškola, ako ti hoćeš, hajde, može. Može. Daj, kad sam već tu. Treba će.
Da kupite dozvolu, kucajte kupi dozvole. Tako. Dozvola za vožnju, odaberi. Dozvola za motor može. Dozvola za kamion može. Dozvola za avion može. I dozvola za brod može. Treba će. Eto ga. Sad, jel ti došao checkpoint? Checkpoint? Da, da. Nije, vrate. Šta, crveni treba li? Pa da, da. Nema treba. Pa ne, jesi izašao van. Ček, sad ću. Nema. Ne je bitno, da. Položio si. To je bitno, to je dobro. Ajde, sad. Di izaš? Možeš unuš, možeš, aha. E sad idem dalje da pokažem šta ima još. Kažem, ima dosta dobrih stvari, unikatni. Što se tiče anti-cheata, prošli put kad si ti live, anti-cheat je bio katastrofa, katastrofa. A sad, sam automatski banuj, ne trebam da su tu nešto petljaju admini, sam vidi, prepozna i bana. Oko. E sad ću ti ja pokazati jedno ostrovo. Nije u GTA, ovo je iz mapana. Područje, vidiš plažu. Aaaa, bo to. Vidiš. Tu ću planirat da stavljam nešto. Kuček. Pa tako nešto, ali za sad ovako ne postane. Dobro. Sad idem dalje ovako. Hot. Hot. Kaže, jel to update-ovana verzija? A jeste update-ovana verzija Newton, brate. To lutko. To familija. Šta kaže? Marija pita me za mod. Dobro, dalje. Ovo je Zlatar. Zlatar mogu igrač pljačkati. Samo iz organizacije, osim Hitmana i ti ostali sranja, aha. PD. A, ću ući da vidiš. Poću. Kaže, može taj mod da podrži toster od 32 bita i jok. Znači, brate, dobro. Zlatara se pljačka, kako beš? Molim? Jel može se pljačka, može ovo? Da, može, može, ali u organizaciji nije ispao. Aha, evo, baš sam našao sad 10 pljačka, dobro. Idemo dalje. Da ti pokažem ovako sve, ako hoćeš onda da pokažem pljačkanje, kako pljačkati to. Može, može. Eto. Čekaj sam da im, aha, tu si. Šta radi mi? Piše Sound Kill. Jooooj, jebe. Dečki, gdje samo gledaj tal chat. Portu me do tebe, brate. ID 2. Sjevo sam se stisao F da uđe u auto i... A nije, nije. Novi sistem, kad kradeš auto od igrača, on tebe ubije, znaš. Ne podržava krađu. E sad ovako. Motor salon, evo ga, motor salon, to je kupovina motora i toga. Dobro, ću ga vidimo. Aha, za kupovinu motora kucite, aha, možeš kupiš vozilo, kupiš kacigu. Pada, pada. Podesi, podesi, stanaj, probaš. A mora budem level 7. Gdje sad probaj, sam da vidiš. A ga, Figaro, Sanchez, Quad itd. Dobro, to jest Figio, Fagio. To je najviše kako od renta. Da, da. Ovo je skuter. Da. Dobro.
Port. Sad ćemo. Bean. Ovo je Bean. Pita Darko samo koji level treba za organizaciju. Ne bi. Ovo je Bean. A to, aha, ovo za koncert. Pa, pored Bine ima salon plovila, to jest ono, gliseri oni, ono, znaš. Mhm. Salon plovila, evo ga. Za kupovinu plovila kucajte kupi vozilo. Squallo Speeder Tropic Dinhu Jetmach. Dobro. Znaš li kako da rešim s tim modom kad god alt tabom kreša mi? To ti je stara verzija moda, ova sad nova ne krešuje i to ću da objavim sutra. Dobro, Stefan Marinković kaže, mene samo banuje, a nemam cheat. Salon aviona. Ovo je salon aviona. To jest na aerodromu, vidiš. Aha. To je agencija za da kupim avion. Da, da. Dodo! Stunt plane Maverick Sparov. Dobro. Kaže... ovo je... Koji je IP od servera? Pišu u opisu sam stavio, brate, IP. Ovo je TuneCar. Gljeza iskopiran od Skill Arena, ali... Znači, priznajem, jesi skopiran. Koji jebe, kopira ih i treba da ih kopiraš. Evo, ovdje skine se Tune. Ovdje upgrade-a se stavlja se Tune. A šta ćeš, Nodlifer, danes i sve? Ma, Skill Arena uslov samo kopiraju za njih, ne treba ti bude žao uopšte, bre. Kad su kacere. Evo ga, idem sad Sarajevo, jel ti ga Zagreb, tako. To je u sklopu spojena, eto. A ovo je banka, ovdje Sarajeva. Dobro. Uvijek ti vidi. Koji je mod? Newton mod verzija 2, da kažem, unapređena i sređena, tako da to ću sad da izbacim za koji dan. Ne za koji dan, bre, sutra ću prvo da izbacim ako se čujem s čovjekom. Niko se čujem sa Newtonom. Da ovaj... Aha, ovdje se dole pljačka. Znači, ona prošla verzija moda je krešovala kad hoćete da minimizujete, sad ne krešuje. Znači sad, veš, možeš da minimiziraš i vratiš se ponovo. Najnormalnije. Također, svi automobili su promenjeni, to jest ubačene su auta iz real life-a skroz ono, u potpunosti. Tako da nema starih automobila, onih iz San Andreasa. Kako se sviđa na Life Road prošlog put? Prošli put i sad ovako? Servera? Pa da. Ima promjena na polje. U svakom slučaju. Dobra, ali sad nema cheatera ko što je bilo. Ako ništa drugo, bar nema da nam niko baca ono kolaj. Nema, sad banuje samo. Kaže, možeš pitati Pekseru što je Alen Donja crta Hukanović banovan sa servera? Nije banovan, nego onaj, to ti je... previše join igrača i zato banuje IP. Tako da ne brini, ne boj se. Možda uđeš ponovo slobodno, nisi banovan, nego se dešava jebik. Ovo su autobusi, dobro? To je onaj posao autobus, kako je to? Kamionđija, ima i kamionđija. Oho, brate, Volvo, ne, Caterpillar, šta je ovo? Volvo. Kamionđija, znaš, sad u real life, onaj, ko Euro Truck Simulator, kada igraš i sad... Samo da vidim koji su kamioni ovo, ovo je, Caterpillar, dobro. Ne ozbiljno, ako vidiš na streamu, baš je urađen Caterpillar kamion. Fino je odrađen, vidim, imam vama na drugom monitoru.
Eto. Posao građeni binar. Dobro, uleba ti je vidio. Čekaj, menjali su ladno i bagere, čekaj, ovo na da niste. Ovo je dobro i veko, a menjani su najlaganije i bagiri, evo ti. Ovo ne znam šta je. Uf, u tebe prah, ovaj. Koji mod koristiš? Newton mod unapređen, to ću možda izbaciti sutra da se skine, ono. Mnogo dobar mod je. Nije li previše opterećeno? Znaš kako, imaš dve opcije, ili ono da unapređena i grafika, znači onda ti treba baš mašina od kompa, a možda isključiš to, znači Shift F12 i onda možda radi kao normalan Sapporo. Znači isto sve imaš automobile, sve kako jeste, samo što nije, grafika je ono iz Sampa običnog, nije ono unapređena. I radi, brate, lepo. Znači, a sad kada uključim, onda ovako, dobro? Evo, sad smo kod mehaničara. Posao mehaničar. Dobro. Unutar, e sad, unutar, to ti ko mala prodavnica, ali unutar se kupuje kantica za gorivo. Aha. Čorbaluk. Dobro, i čekaj, kako to onda, gde sipa to? U auto? A pa to sad kad kupiš kanticu i sad ideš fill car, uđeš u auto, tebi je prazno i fill car. To je to. Mhm. Esa malo. Tako je, gare lutko. IP i sve što treba da ovaj... o serveru je u opisu. Znači ispod, znači kako gledaš ovaj live, pa ispod live-a piše, to ti je opis, to se zove opis, ili deskripcija, ili kako hoćeš. E sad idem, kosaš trave. Kosaš trave se nalazi u Glim Parku, što je nekako solidno, nek što je prošli put bilo. Previše stvara lagova i... sam da obršao. Vozim. Lakše im je ovako negde tamo okolišaju, ovo samo ukolišaju ovo drvo i to je to. Evo, primjer ova igrašta sada. Aha. Sad idem dalje. Poslovi, drvosjeća. Evo nas ih u drvosjeće. Uuu, brate. E sad, posao drvosjeća... vidiš, kako bi treko ove klipove. Aha. E tu se prerađivaju drva i ta sranja i poslije sječeš i imaš kamion i prevoziš i na drugu destinaciju i zaradiš svoti još plus dobiješ bonus, kako odradiš posao dobro. Dobro, znači vidimo da je Volvo u pitanju. Odlično. Kaže, Stefan Mariković, pola servera uzeto sa skill arene. Ako je bato i treba ceo treba da, ja bi, ja sad otvoram server, sve bi pokrao, jebe bih usta. Pola od njih, pola od Balkan Skula, sve bi uzao, au pičko. E, brate, dede, mogu ja samo reći našto? Samo izvolim. Pola servera na ove Balkane je pokradeno sa, sve je, sa skill arene, od skill arene je sve pokradeno. Svi jedan server je od skill arene, sve po... pa onda Underpoint. To je sa skill arenom povezano. Ja ne znam što onda pričaju takve gluposti. Ja, za ove druge... Ide skill arena. E, a ide i skill arena. Ovo je moj server, ja radim po njemu kako ja hoću. Neće on mene održivati kako će i šta će. Ma bre, za ove druge ne znam, a skill arenu i Balkan School, kradi burazeru, šta god hoćeš. Evo, od mene imaš dozvolu kome god da treba je. Ovo je posao poštar. Tu razvršiš pisma i to dobivaš ovako po, od opštine do banke, sve do dalje. Tu ću dodat da ide od kuće do kuće da razvrši se. A to tek u prethodnim update-ima. Dobro. Sad komunalac, posao komunalac. Po meni dobar posao. Što se tiče, čekaj, nije me, ovo mi je zabagalo, nije. Posao komunalac. Ček, moram da vidim samo ovo, izvini. Što sad moram sam da ispadnem iz auta da bi video ovo. Znači ovde, u što su džubretarski kamioni, jebote, lebat.
Idu pičku, vat. Pogledaj ovo je. I svaki posao ima poseban level. Ovo je dobar. Kad bi gledao sada ovako sa default ovom verzijom i sad ovaj tvoj. Dobre. Oj, oj. Ovo prvi put vidim ja, vrate. Ovo boli glava, predobro. Predobro. Što se tiče, predobro. Da ovakve džubretarce mi imamo ovde, vrate. Što mi kradeš aut, vidim. Ja, opet me, GTF po. A zajebo sam se mesto stisnem G, ja stisnem F. Evo E, čekaj, gdje si ti? Aha, ovdje si. Port, poslovi, džeparoš, imaš i džeparoš. Oho, može, dobro. Sad možeš krasti. To je. Ne trebaš, ništa, ne trebaš. Ne treba da uđem u stranku, znači mogu da krade bilo. Ne trebaš, samo zapusliš se i to. A imaš oni na serverima, ostalima. Moraš biti u organizaciji da bi ti pokroj igrača. Šta ti pokroj igrača? Evo, krad, vako. Jebot. Idemo, mašin, novo vođa. Evo ga. Mašin, bravo. Mladno. Čekaj, uzmi. Evo ga, vidiš. Jel suče to? Samo sekund. A ti ovako. Mašinovođa. Aha, evo ga. Okej. Tu se zapustiš, voziš. Vozi. Do lokacije, onda ideš nazad. To jest, kružiš cijelu mapu GTA. Aha. Vidiš, voz nije menjan. Dobro. Ma, kakav je, isto s default ili? Isti default. Ček, aj. Ali sam što je onaj, kako... U tebe više HD. Pa, jedino što su, boje su drugačije i to, ali... Voz kao voz isti. Majde. E sad, port, poslovi, dostavljač. Evo ga, dostavljač. Kakav ti je na modu, bak, ovaj, ne vidim. Ček, sad ćemo, samo da mu priđem. Ovo je... Ford neki. Ford? A je, šta je ovo? Ovo nekom gdje. Sam malo, igrač Sanja Koreli, jeben li ti mamu, ban. I pa... Sanja Koreli. Jebem je, pičku. Pa tako, još i žensko hakuje, banuje, čituje, to jest čituje. Vid Bugatti, bok te vazu. Ja sam da tam getam, get here, no lifer. Da. Dobro, barem ovaj anti-cheat. Radi kako treba, vidiš, nama objaštava ko je šta. Čekaj, ovdje je da se zaposli za ovo, tako. Ajde. Probaj. Dođeš tu, posao, pa onda oprema. Aha, ne, ja sam mislio da možda se uđe, dobro, ište što. Aha, ja sam mislio da štiri. A da zatvoriš ovaj prozor sa desne strane, lijevi klik. Jesu. Evo ga. Uzet ćemo BMW ovaj. Aha. Bembarambara. No lifer mogući da baca vozilo. Što bacaš vozilo? Pa moram malo voli. Posle će ba te odiseja. E sad. Električar. Evo ga. Električar. Malo da se strujem bavimo, znaš. Aha. Ovo su isto neki Fordovi nešto. Dobro. Šta navljaju? Što li neka njemačka auto? Ribar, evo imamo i ribar. Aha. Da ribe pecamo. Da ribe kecamo. A. imamo Coca-Cola. Marlboro Suzuki. Aaaa, vidi ovo je, evo. Na Coca-Cola ti idemo. Vidi ja gore što piše. Da. Coca-Cola kompanija. Aaaa, evo je, da vidiš unutra šta je. Puni i pakuje donje stanjike. Kad svi imaju svoju kompaniju Coca-Cola, ja imam i mi. Šta ti? Evo, imaš ovdje informacije. Ko ono kad u bolnici ideš, on piše informacije. Aha.
Zap, ni, nemamo ovdje zap, zaposleni ličnosti, ali je bitno. E, vamo sad i zapošljava. Coca-Cola, Marlboro, Suzuki. E, gledaj ovo. Jesi došao? Aha. Gledaj. Ne znam kako ti je u mod ovo sve. Mislim da isto. Čekaj vidim. Uljepše u tebe na mod ovo kad gledaš. Izgleda da ovdje ima nešto što, što ja ne mogu da vidim u modu, ne mogu da prođem ovo. A, vam? Da. To da tebe, to u modu, vam. Ajde. E sad, ovako. Coca-Cola! Zero! Šta sam, di sam, koji sam? Ćemo testirati ovaj pljački sad, da ti pokažem, pljački. Može, može. Sad ovako, ja šta bi, sam malo da premislim vamo malo dalje grada. Ako nije problem, sačekaš sam da idem po cigari. Vece. Ajde, ajde tamar i ja da zapalim. Ja šta bi ovdje. To je život, to nije reklama. Ovo, ćeš čaši? Koji je ovo Luka Satovki, novi? Ovo, ovo. Plazma koska. Uzmi čašu i sipaj sve. Ovdje je peksara da baci piš, pa nego kako. Šta bio server koji se zove GeForce na sampu? GeForce Experience. Što su ovo, rasi? Keks? Malena, ti si meni vatrena. Evo men. Išta ima na lektor, pater. Što je dobro plazma jebot. Pa? Dobro, neka plazma kocka. Kao na politanke, ali ovaj plazma keks preko njih nabrivljeno. Boli glava. Eh, ja što tebi satetim. Ovako. Ušte mi ovo je? Kida jeba. E, no liferu. E. Evo, dej gledaj. Samo izađi i uđi u auto, pošto sam cetao da ne bude ovako. Ujebote život. Igraš no lifer. Neko nas koknuo. Nije men. Get here. Aha, vidim ko je, vidim ko je. Goran, ko je? Neki Goran čini mi se. Ide Goran. Go, čekaj, van. Čekaj. Ej, jebi ga. 36. Mrš. Sad me nabio čovjek u, u rezervoar od kamiona me ugurao je. Mala moja, mala moja. Kaže ludi skill. Server kida mosere, brati. E sad ćemo testirat pljačkanje. Mhm. Samo da dan IP 32. Vrši. Samo da obavijestim ove vam. E sad idem port. Belgrad. Sve. Bank. A? Dobivaš, čuješ. E. Dobivaš 500k kad dođeš do lokacije. E, izvini, samo sekund, brate, vraćam se za pola minuta, samo ispratim ortake.
Ajde, može, može. Ja tu samo da ja vam. Over tamo. Ekser, jel kod tebe onaj admin Juni Goti? Nije, brate moj, nije. Koja je cijena za live na Open, brate? Tu ti je kodin kod No Lifer 10 eura. Kad njega nema, moram ja odgovoriti. E, pa Ekser, kad ćemo Among Us? Igrat ćemo, brate, poslije. Sad vidiš da sa no, Maserom razmnožavamo djecu na serveru. Šalim se. Ekstra, ajme tp, ne mogu, brate. Pošto će onda, ako tebe teleportujemo, da će svi. Hajde, teleportuj. Izvijem, brate. Mile Kitić. Jebote, hoša. Dobro, 36 igrača, ali dobro, ajde, rekord je 44 igrača, to je super, ajde. 35 igrača, dobar. Dobar, ja sam zadovoljan za početak. Ha? Dobar, jedan ti cheat. Što? Pa vidi, brate, odmah izbati ga višanje. Kad bude izlazao na anime u all chatu, banaj, jebeš mu, mater, banaj ga, jebemo. Banovo sam, iskiran sam. Pa samo banaj, jebemo, mam. Samo vrijedi, brate, hajde. Bani, bani, hajde. Evo me! Izan! Kaže, moja master piše da sam bana. Brate, uđ ponovno, to zgubi. Došao da gledam, vidim kako i šta. Koja je verzija treba za taj server? Brate, možeš ti od R... Koje? R jedinice, R3, R4. Pa ti, brate, moj biraj koju god želiš verziju, brate. Baš hvala. Koja god se svidi ti biraj. Koja ti najviše paše, vako? Mada. E sad, hoćemo mi testirati pljaču. Hoću. E to, to je strašno. E sad, kad ideš pljačka, kad pljačkaš, ti ćeš ići na lokaciju. Jel neko realan sad? Što? A, sve, čekaj, svi. Evo te. A, evo, evo ide. Čekaj, vraća se. Vraća se odmah, čekaj. Ajde, ej, krenemo pljačka No Lifer onaj. Kaže, čačekaj, sačekaj. Neću mi stići stari do sutra. Gdje je bana Ivana Ris, što? Samo gledaj brzinu. Samo gledaj, brate moj. Gledam, je skraj. Pleme. Ja i ti mala, razmnožavamo se svakog dana. Nemo da se ljutiš, uvalim ti ko, šta? Ej moj ti, pojdeš mi ti. Sam resetira alt chat. Ajde, ajde opet. Nemojte me ubijati, Pexra kod banke. Dobra ti. Jaj ti, jebemo se. Ovaj, ništa. Šta se sve znači? Si ovo pljačko pogar. Mi nećemo opljačkat ništa više. Sad kad mi se sruši kroj. Naravno. Jaj, baš. E, No Life Room. Možeš pitanje jedno, nije vezano za server sad, da. Možeš. Vidim ti snimao na nami... Na nekom Tokio, ja mislim, je li tako? Da. Obrsao si klip, šta je bilo? Bo, vrate, čitovali, ne rado. Ča, baš. Evo je kod nas, tu jel ne uspijevaju ništa. Gazda je tražio da obrišu, nisam ja, samo inicijativno.
Gazda, hoće mi ići. Ajde da probamo da vidimo ako me opet neko ne zove. Ajde gazda, ajde. E sad, uđeš unutra. A tu si Marinković u familiju. Prezimenjak. Ajde, gdje se gotaj da mene. I sad, čekaj da si meni čita, ulaziš. Evo. E sad znaš, valjda. Kako se pljačka? Ne, vam. Ovo je banka, jel? Da. I sad uđeš vamo i pritisneš slovo F. Dobro. Ne, ti još ima dole, bata. E sad ovdje napiš hakuj. Ne, hakuj. Ko se crta hakuj. Ko crta hakuj. I sad čekaj. Piše li ti nešto? Aha, 18, 17. Ja se možete uzeti minigun, ali da porukam ovi igrači što budu dolazili malo. Kaže, 3... 2, 1, 0, jesi jel? Valjda su. E sad ideš vamo, ideš do sefa i staneš tu i pišeš postavi bombu. Odmakni se zato što će vrat puknuti. Ma što? Čekaj, postavi bombu zajedno, jel? Da. E sad, odmakni se, imaš 3 sekunde, piješ pukanć i ti i ja, svi. Ajde. Evo. Uuu, lepo. I sad imaš, tu imaš sefova. Znači ja sam komada imaš i sad ideš ko se crta isprazni. Pazi, ovo mi se više sviđa ova varijanta, znači 8 komada i prazniš, a ne ono, staneš i čekaš. Dobro, ali sad kad isprazniš sve, izađeš iz banke i ideš onaj, do destinaciji, tačno u ruke imaš keš. E, to je dobro. Što? A daj, pičku lijepe, mate! A jebem ga, usta baš kogode. Izvijem što moram savjeti. Ma, bre, samo udri, ljubite, rad. Pa nisam ja family friendly, samo Rocky, brate. Jebo, mate. A fakat ljudi nemaju života, što se tiče toga, nemaju života, nema. Jebem li ti platu? Evo ja ću biti ispred banke i ubijeti, hajde. Hajde budi ispred banke, ljubite brate, uzmi minigun i rokaj, hajde no life rođi. Da uđu u bako. Da. Evo ga. Dajem sve taj minigun. Imaš ovo oružje, brate. A čekaj, to kad te rekao tako ubije, on mora da je blizu tebe, ili tako? Da, sam malo, Nipsey, 30... Eto! Sad rokaj! Sad čekaj, svi, evo, svi, pancir. Stani, ba, ne smo ulazit u bazu. A, jao, tek za 2 sata može se pljačka. Nipsey, gdje resetira, možeš resetirat. Češ, Nipsey? Evo, sad ću probati. Gdje reći živke tu da ne bi dobio šta? Da, gdje bi sama. Ali da vidiš, vidiš ti, ja sam te postavio admina. Iz razloga zato što ima retarda. Gdje uđi, ako nije problem, napiš ko se crta A, duty. A, D, U, T, U. Y, A, D, U, eto, bravo. Da ne bi te ubijal, da ne smačnio te HP. I napiši ovo ovako, ko sa crta, ugasi alt chat, da ti ne piše vam sa lijeve strane, da ti ne stane. Sve zajedno, evo. Da. Evo ovako. Evo, ugasi. Da ti ne spama. Ugasi, jo. To, da ti ne spama. Jesi li resetirao, Nipsey? Jesam, hajde probaj sad. Neće li, brate. Ništa, ćemo sad dalje. A jebom, matir. Ali čekaj, ali mora bude blizu nas da bi to radio ili može odakle oće? Svakom, jel? A, bože dragi, ali on radi, brate.
posti su bait, znaš. I on radi tu šta go hoće, znaš. Njemu je duša da on može ubijati. Ma njemu je duša, duša mu je da to uradi. A pleme ti jebem. Duša ti je to da uradiš. Pa tako se, nadraže mu se jajca. E, ali boga, ja imam 19 godina, ali slab sam sa živcima, pa moram psovat iz vina. Ma samo roke, bre, šta re, ja. Ako neko psuje, ako neko psuje, ja psujem, jedno. Ja sam, bre, izmislio psovanje na YouTube-u. Ne znam, je li vi youtuber nešto family friendly? Kurac moj family friendly, šta ti family friendly jeboti? Eto, pokažem, idem u organizaciju, pošto ima repada, znači, bijeju i jebi. Evo, ovo je policija. Jel ti ga pidi kako djeca voli da kažu? E, sad idem u garaž da vidim, možda imaš ti na tom modu. Imaju dobro auto. Ja, da vidiš. Lepo, lepo, bembare voze, Fordove, presetače, ujebote, neki Lamborghinihi. Lamborghini, koji je, sam vidim koji je. Stvari nije Lamborghini, ovo je, šta je ovo je, McLaren. Mlade, mlade. Ček da vidim, bre. Ovo je, brate, McLaren, jeste? A vidi ovo, brate, što je promijenjeno. Ovi... A nekako ljepši u tom. To je ne... To je najvozilo ono što ispušta vodu. Znam, ali vodeni topor. No, ajde, jebiš i mater. E, sad idemo Black Trides. Organizacija. Otvori mi svoje vrata. I ja sam čovjek koji kuca. E, da vidiš. Ja mislim da tebe ovaj ovdje iza tebe. Ako nije, kako se zove ono auto? Jebem, mamu. Ovo je kod mene X6-ice, ja mislim. Znam da nekim modom bude onaj. Majku mu jebem, kako se zove ono auto? Sultan, šta? Nebitno. Range Rover jebem u majku, dok se ja sjetim njega. A Range Rover? Man. Kaže, au, što se Pexara uživio. Kaže, reci Pexar da ga je pozdio, to nije Ragzi, ima mrš pičku matere. Ko je to? Pa to je onaj kofol južnih djeta. I država naša. E, idem u mjesto za drugu. Gdje se narkomani okupljaju. Mamu im jebem. Ovo je vozila BDT. Ovo mečke. Black Dragon Tides. Molim? Ovo su mečke. Mercedesu kombi. A tu su, a meni su ovo kombi, pošto u mene default. Ima ne, kod mene kombi, ali mečke, u Mercedesu kombi. A, e ovde on prerađuje, jebem te. Ovo prerađiva i drogu, znaš. Aha. Imaju tačno svoje mjesto u organizaciji, imaju i tamo posjeđivaju. I kada tu drogu imaju kod sebe, dođu na ovo mjesto, i prerade. I mogu prodavati igračima. Da se igrač drogire. Da budu narkomani. Aha. Ja. Majde. Dobro. Skiller jedna može imat narkomana, može mi imati jebik. Prosto. Da Vinci family. Ne može vi da imate narkomana koliko oni mogu je. Što izađe? Ne, sjeo sam se, čekaj da uđe polo. Evo ga. Ovo je Da Vinci Family. Je za mala organizacija, ali ovdje si isto trenutno može prerađivati droga. Opa, kamer. A... Evo, ovo vidiš ovo ispred vozila. Aha. Ovo je limuzina, ne znam kako je kod tebe. Kod mene je Mercedes, sad ću viš. Mercedes je bemliga koja je klasa, slabo se razumije, mečki. Šta bi ovo trebalo bude? AMG, šta piše jedno? Kaže, igrač će biti... Aha, C, ne, S. S65, S klasa. Aha.
Ali nekako na tom mod manje, a ovo je limuzina ona, znaš. Da. Kaže, šta kaže, igrač će biti narkoman poput Peksera, pa brate bit će svi narkomani. E sad idemo. Da vidimo port, sad ćemo dalje, da vidimo organizacije. Idem Grove Street Family. Grove Street. Evo ga. Klasičan Grove Street. Kod, samo što sam ja dodao od fotelja ove, da mogu uživat, kad se drugiraju, jebem li ti mamu? O, neko se drugira već. Sam malo port, organizacije, balas. Au, sjeba se malo. Jesi ti vozili, jesi? Sam malo port, organizacije, balas. A, vozilo, evo ga. Evo, balas. Balas se nalazi kod ovoga, samo da opušim ovo. Kakvi su ovdje kvater vozili? Dobre. Ovo je, brate, sad ćemo samo da... Šta bi ovoga budu pičkovati? Da li neki stari, neki muscle car u pitanju? Sad ima šta je... Grand Tour... A daj u pičku lijepe materi! A vas ga nabijem na kurac. Jebem li ti mamu? Gdje je banujte ovoga Mihajla Belića? Mihajlo Miki... Sam malo... No life... Jo, ja napisao Get Here Nitro, bože ti sačuvaš šta ja pišem. Čekaj sam malo da je banujem, ban... E tako, rac... Racko. No life er baca, no life er baca vozila, što bacaš? Malo da ispravno nekako izgleda. Znači, vidite posle stream, bit će, vrte, bit će. Kako čovjek prođe kroz... Aha, mogu ja. Jesam te geto? Nisam. A? Pa ja sam na ovom spanu. Ah, ja za djeti sam malo. Djeti... No, Lifer. Evo ga. Veliki pozdrav od Mike. Gdje si Mike, oči moje. E sad idemo, novinari. Znaš da novinar vas zatrače, u nekom je naš tijep. Pa da. A ne još. A koliko od nas u mom gradu što baš da pričaju o ovome, o migrantima, znaš? Evo, pričaju su. Jel tebi na ovome ima nešto na ovome tom i ovo? To jest antena, neka antena ovako. Nema. Ovo je Ford... ček šta piše na prikolici, nešto zip, nisam vidio. Šta piše? Piše zip, a stani ima drugi natpis. Evo opet nešto uletimo. Če si, hakeru! Ivan Raković! Čekaj da ja banujem Ivana Raković. Ban, IP. Oto, no... Ou, brate, kako on baca fin, brate. Ovo je najveći čovjek. Šta je ovdje napakao autobus? Oto, ovo je dobro kad se pravi neki film u Sampu. Pa sad fazom, treba mi nuklearna bomba nešto. Pozoveš cheatere i kažeš im, haj vam, cheater koji znaju cheater, haj ti vam. Cheater je malo. Neke vajde da ima od toga je. Ja stvarno dobro kao specijalni efekti u fazonu, kao tornado neki nešto. Tornado vozdjela, jel? Pa to. Toliko budemo snimali film neki pa onda... Ma zovi taman, imam ja ove cheater, da će on doći. To. Kaže, gdje si Peksara, Danilo Gogić je moj tel prazan pa ušao na kevin. Nisam ja tam ništa da sam uvijek. Organizacije, vla. Evo ga, da vidiš vla. Nemoj samo izlazit pa će ovaj... Gdje banio Mirala me Johnson? Evo ga. Hell on ti lider, brati.
što kažeš za ovo? Vijezda je nekako mala organizacija. A čekaj, aha, ovdje je organizacija. Dobro, ovo je skrivena da se ne vidi. Bad. Lepo, lepo. Idemo, idemo. Dbl. Ovo je moja organizacija. Mhm. Evo, evo. Izmapana, ovo sam ja, ručno ja mapao, gledajte, ručno ja, morao sam za sebe mapat nešto da ja budem, znaš. Sa svojih 10 prstiju. Mal, mora nešto ti skripter da odradi svoje, hajde. Pa to. Što imamo mapere, maper, dosta toga je stvari odradio. Više organizacija napravio izmapovanik, što je. Evo ga, narko kart. Narko kart. No, pa. Evo je, da vidiš. Dobro. A, evo ga, da li je ovo, ček samo da vidim. Izgleda da je ovo, brate, Range Rover. Ili neki kurac. Šta je ovo, jebate? Kaže, vala, da anti-cheat jedu ja. Ma, popušiš me, kurčin. Evo, opet me neko pripravio. Jukić. Ban. A, ljuti. Ban. Bowler. Ban. Izašu. A šta uđe i štituje i pobegne? Anti-cheat ga isto riješi. Šta je ovo? Gato, no lifer. O, česti no lifer, otko ti to? Lepo, kod Panamere. Ja i sad obrso jebik. Mreve. Dobro, anti-cheat, sad malo zbrko zato što je ovaj... Čemo motor ili ćemo auto, šta ćemo na lifer? Pa je motor je. Balja lova je. Mnogo lep. Jebački, a? Koji ti? Port. Kaže, Semir Jukić ubio... Pekser i no lifera. Ma bolim kurčan. Sad da vidiš ovo. Gledaj ovo. Neko ne breko da ovde na... Neko... Gde šta će se kaj čoveče, dragi? Ani, zbuni me jebao. Neko ne breko da ima nešto ovde. Vidiš? O, garaža je to. Ulebat je. Sad čekaj sam da ih rat. Gdje spavljaju se, jebim ga mama. Ovo je, kako ti rekao, ko tajni agenti, znaš. Znači, tajni agenti imaju svoje vozilo. Ovaj motor samo od sebe ide nazad. O, o! U garažu, u garažu. Sad idem. Ja što ti gledam, ti jebi ga izvijen, ali... Ne vezi. Stavim. Kako je, kako je ovo zlo ušlo u garažu? A, kroz profil. Evo. Ovo je... Sečkaj, gdje Nipsi, ako nije problem, samo baš da rat svozila, znaš, respano i da... Zato što baca rat, je glupi. Preskoči. Evo toga. Ovo ti je ruska mafija. O, šta oze Rusi, vato? Panamera... Sve Rusa. Evo, ovi Rusi. Košarkaš, gledaj, imaju košark, imaju ovdje gun shop. Svi ovdje. A mislim ja da nije, vem, imamo ja. Čekaj da ne možem. A ne mogu kad nisam. Dobro, ovo su... Neki opasni motori. Ovaj mi se više sviđa, ali ne znam kakav je u tebe onaj. Kod mene je neki, kao se zove, chopper nešto. Nije Harley neki, ne povijem. Ovako na default jabarčki. Aha. Čekaj da... Ovo je Bugatti, ovo je... Evo jebem ga, Lotus neki. Burt, šta ću sad? Taksiste. Bože. Ja sam mislio umjesto taksija, ovih taksista, da napišem fake taksi, ali jeb ti me. Fake taksi. Znači ovdje nikoga u kancelarija nešto vidiš. Aha. Možeš uđe. Možeš uđe. Probaj da je biti, ako ćete pisati za članove. Članovi, jel?
Da. Ovo sam ti ja ubacit, da ne bi mislio da je cheater. Da, pa ne cheater mene da ubaci, on će mi izbaci. A jebem ti mater, ja u piču mi, Milane! Mamo, jebo, izađi. A bog, jebo, drago, jebo, piču. Daš mi ja jebat mater. Onak je, avione napako od čovjeka. Čovjek uzervira za sekund, bogam ja, neću živci ovako. Neće da smire, on ritis. A boga, jebo draki. Valja li ovaj motor? Može. Kawasaki. Kawasaki, Kawasaki, kad juri po putu. Eh, idem u organizacije, vago si. Vatrogasci, jer nisam vago si, išao vatrogasci. Aaa, vatrogasci. Ček, ili ovo kamo zbog te mazda. Priđi do kamiona legati. Čekaj. Jeste kamaz, sunce ti je. Znači, njima je smiješno ovim čitom. Piše Gorki. Smiješno ti je pemater, pa ga. A, buraz. Vidi se... Do jaja. A ne, vidi se, brate, da je Neven radio čevima nekih ruskih mašina. E. Vidiš ovaj putić, gledam sad kroz putić, pošto nema ovako na serveru. Aaa, to je novo nešto. Aha. Vidim da je sveže asfaltirano ovaj. Aaa. Samo da nije... Rekao sam ovim radnicima, nemam sad para da platim im, da budem im ovog platići. Samo da nije predizborni, jasno. Mati. Da ne popuca do sljedećeg puta. Evo ga. Ulebac ti je. Predizborna, a? Jaj, kad se vidi u mom gradu šta je, svak, digne se na noge kad je treba izbor. Pa to ti je svugde, to je i ovde. Jebem ti, evo. Evo, neka raja. Nešto se dešavalo ovde. Bilo možda samo... Samoubistvo i zasede. A, i zasede. Da li se čitar? Ovo je trebalo biti lecana baza, ali sad jebem ti majku, ja u pičku. Kaže, Nedima, to je Pexar asfaltirao pred izbore, ne vjeruj ti njemu ništa. Uj, kakvan igrici jebim. Gdje je Nipsi sa njim budu? To bi jaren Pexara ne psuji baga. Oh yeah. Evo, otvorit ću sever da bi ja čitao sa ove. Ima da otvorim i da čitujem na svom serveru. Da ubijam i sebe i ljude. Da ubiješ sebe i ljude, jel? Oj, baš. Ajde, Gorane, uđi. Evo me, Gorana, majku ti jebim, sačekaj. Evo me, a, vozilo. Aj, sjedaj na mog. Na tvoga, evo ga. Ne mislim, ne mogu biti prosto čovjek, možeš biti normalan. Ne mislim na motor. Peksara strah i trepeta. Što reče čovjek? Jel' on sad svoj, baš? Da vidim šta još, šta nisam pokazao. Death Roll, evo ga. Death Roll! Čekaj bre, ko je banalo? Newton, jes ti Newton jebate? Moj Newton, jes ti, brate, Newton, ili drugi profil? Jes ti Newton? Newton, onaj zak. Evo, možda je čovjek, bre, koji je pravio. Gdje banuj Gorana? Evo, sveš kada uđe na server, kreša me. Ide Goran. Ušao je na drugi, a ime.
Goran, jebem ti Gorane, mamu ja. Gdje si Gorane, oči moje lepe. Vi pijem buraz, et se radi. Ko te bre kio, nemoj da mi kikujete njutena, ba to. E, no life ro. Da. Jel moš sam minuti da mutiraš stream, jako možeš to. Ček samo da, može samo da se skontam sa mišem. Tučem se sa mišem. O jebem ti miš, ti jebem govno, lođite ko shod. Hajde, Pekser. Aj, brate, izdrkaj mi. Mozak, bog ti jebo, dragi. Da, sam im banu u stoju, bog. Ušao. Lipsi. Mali. Bana, evo ga spasuje. E, Newton! Te bro! O, Newton je od... Newtone, brate, ovaj... Ajde, doću posle ako si na Discordu, nešto te pita, brate. E, no life ro. Da? Gdje sam pogleda privijet? Samo ovo napiš. Gdje si mi posle? Ovo ti je ta šir. A pošaljim me, Dexter. Ime? Dobro. Ja sam ipak kompliciran sa tim šiframa. Da budu retardiran. Da, važi, pa to je i dobro. Ali neće niko probao, znaš. Joj, jesi ludan, neki. Hajde mala, hajde da ti karam. Hajde malena, jako si mi vatrena. E, gdje sam ti kad uđeš, ja sam po cigara, pošto nekako moja plućna stanje trenutno ne mogu bez cigara. Lipsi, daj mi, šir, šalj, privat. Paslo. Da, hoću. Kaže, svaki monster, pogledaj mail, pogledat ću posle mail, ljubi vrat, provjerit ću. E, Gare, aj posle ću zovem i čućemo se i na Discord, zvaću i tebe posle, da se, da to za trovo sredim. Aga. Kaže, Radmila Gogić, Peksara, tvoj sam čovjek, admin Danil Gogić, Goga. Koliko god bio ne bi admin, nismo čuči. Evo mene, vrati, a jebem ti, ispade mi noga od stola. Kako? Šta radiš to je? A, bok ti je ovo. Ovo što ti sam čuo. Pa šta onda, tronožac je? Nije, pošto sam ja ovako nervozan, znaš. Ja sam slučajno jednom ovako kad sam u skripti bio. Kad sam pukao šakom. Moja, slučajno je vrlo odvolio se štokova. Išto ti sam bio. Evo da ti ispričam. Bio kolega, kad me kolega mi iznervirao, ja vrat polom je cijela. Ne znam kako sam uspio ovaj. Nega ovaj, da ti pa kažem sada, pošto nije imao vi, da se riješimo čitavčina, to je rješeno. Ništa ovaj, dođi vam. Gdje izađe onaj Keškić da ja... Ne ti na lojfa, nego ovaj Keškić. Ajde, Keškić. Organizacije, Beograde moj lepi. Sad ovako. Pošto je bilo ovi retarda što ste bacali, sad istestiram pljačku. Hoćeš? A može, banke. Aha.
Može, ali prošlo nije prošlo 2 sata. Pa kad je bio na raster server, znaš. Aha. Onda je. Kaže, Peksera, jel me se sjećaš? Sjećam se, brate, gdje ne bi ja bio, da se ne sjećam. Cool. Joj, no liferu, da vidiš ovaj, čim je počeo stream koja tebe, 200 mi poruka na Discordu došla. Ja ne znam kako i šta. Ujebote umalo. Hakuj. A čekaj, šta bi se desilo ako prođi kroz ove lasere? Evo, Saš vidi. Dobijaš wanted level. Aha. A inako ovako ćeš dobiti wanted level. Evo, podu. Ja rekao ima da me presetšu. Ako nije problem ovaj, poslije live streama da uđete igrač, ovi što gledate, uđete poslije. Jesi hako? Ali nemojte vi Twitter. Jesu. Eto. Samo normalni, koji nisu mozak, oboljeli na kuđu. E sad, ko se crta postave bombu. I ne znam, ja... Ba, vi imate 100%, 13 ili 15 godina. I vam, oj, oj, bomba bježi u kurac. Keski će bježi. Pa mene zanimalo šta će biti ako me raznete bomba. Sad ideš vamo, staneš i ko se crta isprazi. A fakat me razumijem, bogam, ovaj... Vi ste onaj, u mozgu ovako skrenuti sa tim čitavima, imate 13-15 godina. Dobro, haj, ja sam bio dijete pa sam ja isto koristio čitav, ali nisam toliko pretjerivo, haj. Kad budem skirao čit, pa odem na skill arenu i balkansku da čitujem. Dobro, ima tamo dosta njih. Koje cigare cepam, Lucky Flow, širi. Ede malena, budi moja i vatrena. Dobro, to je ovdje ispražnjeno. Jesi, ispražnjeno sve. E, čekajte mene. E sad ovako. Vi pošli bez mene. Evo. Aha. E sad ideš vani i sad ideš na destinaciju. Svako dobije 10 različitih destinacija. Jebim ti boga. A ne, ja sad cheater, a ne moraš sad psovat. Da. Zazdraviralo. E sad izađeš vani. I sad dobija svaku 10 različitih destinacija. Dobijeva i kad dođeš do te destinacije dobijaš 500k. Čisti 500k. Možda dobiješ i 600 ako zavisi kako si alkohol, znaš. Aha, evo destinacija. Sad ti jedno lifer vozi, pošto ćeš ti ići na tu destinaciju. Vozi i pričam. Up, up, up. Pa nije drvo ništa krivo. A nije. Kaže, pitam se kako oni tamo na skill arenu spijevaju da banuju cheat, nemam pojma. Brate... Kaže, ništa čudo, Balkan se sjetio. Balkan se sastoji od 90 kidara i 10% normalne djece. Pa nećeš ti, brate, naći ni ti 10% normalne. Naćiš najmanje 3-5%. Ti meni inventar razvali. Kaže, jesi novi horor Amnesi, znaš trebitne pove. Jesu, jesu, jesu. Čekaj samo da vidim gde je ovaj... Gde... Aha, to je ovde, kako se stiže od tamo. Jemo, nemoj samo označavati, onda ćete portet, pošto si ti, onaj. Neću, nevim, samo gledam gdje. Znači može odavde. Kaže, skripter jako pismeno, a popušiš mi kurčinu, jes čuo? Kaže, imaju anti-cheat, ali baš dobar. Mora i Peksera naš, pita Peksera koji deo se ja nalazim. Peksera pogleda Discord, mogu. Pre svega, elokon... A boj te nije. Čekaj, vidim gre kako stignem do ovom. Ti 10% su cheatera. Aha, pravo po. Nije, brate, 10 nego 90%. 10 su normalni. To je stav team i no lifer. Ne znam, možda no lifer ima su bait, onaj cheat. Ja prikratio nešto.
Toksera najveći. Tehnički imam, imam jedan cheat, ali nije cheat da sjebem ovaj, da bacam automobile i to, ne, ne da jebem server, nego da mogu da se ono... Da, da padne server, pa da prestane ne, človek. Ne, da, da mogu se teleportujem. Teleport, tak. Koliko igrača ima Pexera? Bilo je, brate, koliko je rekord? 4-4. Ja sam zatvorio. Kaže, ocim kako ja volim kad Pexera počne psovati majke. Bolje da psuje nego da lobi noge na stolu, ve. Ja. Slušaj, no liferu, ima jedan video. Slušaj, testirao sam nešto ono, kako, rekorder. I oni su se ismijali. Testirao ono, pozdrav svima ljudi, muđa ovdje. Znamo, ako možda pošaljem da vidiš. A, može. Čekaj samo da vidim. A, evo ga, tu sam. Nakon još Trans Pexera završio sa ovdje. O, brate, stavio me čovjek, on je napravio čovjek mimove, on i na Instagramu, znaš. Čovjek mi postavio, kaže, evo ga Pexera. Kaže, kupujem polovnog, kaže, kupujem polovnog za eBay-a. 500.000, idemo od. To ćemo u kurve. Ajde. Šalim, ja neću me ne da mama. Zato što ne znaju smrdati, jebe mi majko. Ala bi se šikica, ala bi ne da mama. Nisi, ajde sad ti pokazivaj čovjeku. Ajde sad ti, ti vozaj. Neka mama neća voza, voza mi peksa. Nemoj, je čovjek. E, no life or jaka bi išao sa njim ujebačeno, on rekao, haj ti voz, te vam da ja sjedim sa njima da pričam, pa jebem u mater. Sve kako sada živim. Sve se ja moram pitat, jel? Jebem ti, Orsa. E, pa ti si, ti si gazda, joj. Zborio sam pokazati VIP bazu, ovo je VIP baz. Aha. No, dobro, prije opena je bilo donacija. To sam ja sve uložio na ovaj mod cijeli jebem mamu. Nemoj ti je lahtiš ovo, spusti nipsija. Gledaj ovo, je li u tebe osvjetljeno ovom no lifer? Jeste. Jeste. Od ja ovako dođem s jednom kurvom. U ja i on stanemo. Izubimo se, izjebemo se i odemo. Pa daj baš organizaciju. Kaže ti se ovaj... Kaže, ja sam vas da Pexer nazivao kraljem žena, što je i jest. Zna mene no lifer od prije, ne znam ako se sjećaš sa mene no cijeli. No comment. Ne znam ako se sjećaš no lifer. Hm? Če kaže, Ljuta, ti si ovaj mod editovao nešto. Aha. Šta je sjećao? Možda si ti mene sjećaš od prije. Nisu smo u školu. Niste, pa, ja sam ovdje. Ti onaj ja tebe nešto pitam. Ja sam tebi u srednje posudio ni jedan eur, kaš mi vrati? Pa, kad zaradi, odbuđit ću. Ali da ti ne mrš halal taj jedan eur. Jedan eur, znaš ti šta je to, brate? Dvi marke. Ovo je neon shop. Kaže, Pexera, uplodi me. Aj, evo, majko. Tvoji, tvoji, iz live-a. Nemo. Gdje uzmi no liferu ovo vozilo? A, da, sada, da ga izneonišem. Pa, da probaj. Sad ću ovo. Cringe u bubrek udara. Ma mrš u pičku lijepe matere. Sad ćemo stavimo, brate, cijan, šta je cijan jebote? Narandžasta zelena, bela, ljubičasta, svetlo žuta, svetlo zelena, narandžasta, ružičasta. A ću stavim ljubičastu. Kaže, meni je Pexera dužan paket žvaki, ja mu dao žvaku, nikad mi nije vratio. Brate, pa smrdilo mi iz usta bilo. Uuu, vidi, opa, čekaj, zgazio se te, izvijam se. Valjalo? Uuu, brate. Čekajem kako je, sam da vidim na live kako je kvata bizbog. Ajde. Bar fino. Puno bolje neko od nas dođe, sam reći. Kaže, Pexere, da nisi možda neki od likova iz Mumijevi drograša. Brate, ja sam bio na Brazersu. A, jao, sjebo sa gume.
A tu kad daš live. Ja sam na Brazersu bio kamerman, goli kamerman, ali nismo dali, brate, onaj da ništa radim drugo. Evo, ja sam sjebao gume, pa sad ti vozi sa sjebali gume. Što stavi ove pederske, jel? Ja, gledaj ovo, zaboravio sam pokazati ovo, gledaj žmigavci. A, na što poliš to? Na Q i E. Znaš ono kad igraš onaj... A sad te te pališ na show. Da. Kad igraš Euro Truck Simulator, znaš da imaš tamo. A, pa nisam igrao nikad. Ja mislim da je na G i Š na Euro Truck. Ne znam, nisam igrao nikad da je Euro Truck. Kaže, Pexera će postati veća zvijezda od Moser. Što? Znaš ti bi trebalo kreneš da streamaš, evo ti ja ti kažem. A znaš zašto ja ne mogu da streamam? Što? Ja sam to, meni je to bila žalja, bogam, da ja počnem streamat, ali... Pošto je u Bosni internet ku kurac. 1 megabajt downloada po sekundi. Pojebeva mamu, što ja da radim? Ahaj, kakva je godina dobra? I to što kažeš. Sad ću pokazati jednu lokaciju. Oj, kika! Ovdje smo kao nešto počeli i kao neka optika ovo ono... Šta? Ček sam malo. Sport, organizacije. I šta kažeš na Lifer ovako činjec, primjer ovako za server? Dojaj, brate. Dojaj, a kad ovdje nastupa Aca Lukas? Aca Lukas, počne. Ja sam, meni mi žalja da Karleuša bude ovdje, ajoj. Mislim da, mislim da ima jedan skin sličan kao Karleuša, njen styling. Ja bi volio da Karleuša uđe na server, da mene tamo uploadi. AAAAAAJOJ! Ja bi ispadem mikrofon. Bolje je mikrofon nego i noga. Kaže, znate kakav internet u Bosu što bi rekao onaj frajer sa stade kanter? Sad je sve, vidim, piše na konzoli Connect Lows. Ja si gledao onaj lik pre iz Bosne gdje li je, što je uzeo pa odvalio asfalt golim rukama. Da. Jebe ti suc. To se friško i kod nas desno. Ode. Odvalio i dere se, ja. Vidi asfalt, predizborni, jaj! To su bagađe s onim. Čekaj, čekaj, sad se ne mogu sjeti ona lokacija bude, sad čekaj, joj, sad mozak mi je za ribu koliko sam se naspio, boga. Sad čekaj, da se sjetim, prvo moram ti pokazati nešto. Nešto je važno, joj. Jebem ti, Jošaf. To je Saki, ja sam Milleram. Milleram. Milleram, jel? Imam ja Milleram u frižderu, ako treba donijeća, boga me, evo sad ću. Samo da te završim ovo sad. Koja šifra na severu? Sever je trenutno zaključena da se ne bi čiteri prcali u bulju, ali čim završim live otključava se. Znaš ko će još snimat kod nas, onaj... Ja. Na server. Ko? Čuješ? Onaj, Saša Matić. A on kaže da vidio server da je predobar. Misliš, treba da pojača brightness malo. To da. Sam ološ. Izvinjam se Saši Matiću što ga zajebam. Dobro, zna i on. Pazi, ja mislim da on sluša viceve o sebi pa se smeje. Nisam sam poistim. Čekaj, ja sam slušao neke viceve ovo. On je malo, mogu se sjeti. Već ti kad vidio njegovu ženu? Nisam. Nije ni on. Jesam. A bog ti je. Imam ja par kolega, kažu on. Kaže, ne vjerujem mi da će biti kvater no lifer. Kad sam pokazao onaj prošli stream, kažu on. Kako mi smiješ kad on opsuje Boga. Kad bi radi nešto sa kuhinjom, nemam pa šta se radi s kuhinjom? No ja, gdje sam sve psovao, pitaj Boga. Ne znam, nije on znao. Sandi, znaš onu strancu ruže s crvene? Da. E, u tebe će biti ruže s crvene, mene boli noga, a ispada mi noga. A i to nešto smiješ, haj mamu ti jebem, haj mrša odavde. Ponovi. Kaže, linije na asfaltu se brišu jer su voli preko prašine.
Kaže Saša Matić da je server mrak. Gledaj ovo. Vidiš ovo, ovo je put, to je dan. Ujevot. Gledaj ovo samo. Evo, ovdje treba da bude kao na donacije, znaš. Aha. Moja kuća, jel? Tu treba da bude na donacije kuća, imam još jedan putić uz stranu, znaš. Hvala za lokaciju. Ići tu još dobre stvari. Ovo da, ja da ne mogu da nađu. Evo, srce, pa znaš da ublo se zeleđio. Vidiš ovo? Aha. Ovdje je bila nekad, nekoć, vidiš ovo, ovo je bila nekad bina i tu je bila, možda ja se sjećam 2007. ili 2008. ovdje je Severina bila i pjevala. Dok nije počela snimat Pornić i jebik. Ona je Pornić je snimila 2004. A pa dobro, znaš da je tad izašla. Čekaj bre, jebik. Koje je bre ona bre, koliko ima godina ona bok te, 50 je? Ja znam, bo, možda ima 94, još malo pa umrijeti. Ona je koja 2004. snimala Porniće. Znači, nije mogla za 10 godina da ih snima. Dobro, ne bi ja trehnuo, ali možda bi sam dirno. He he he! Ja gledam ovu binu. Kaže, Pekserka se mjuta na Discordu i kaže, sad ću za 20 minuta, to ne bude 20 minuta, to bude 3 sata. Istina, živam. Došao malpeno, ovdje jest, pa nije više ni došao. Što jes, jes, istina, bogam. Jak? Kažem, eto, za 20 minuta nema meni, možda 2 sata. Ja pogledam nešto, ovako na YouTube, ja zaspijem, boli mene. Gdje ti i sad će doći? E, čim uvedu neki bolji internet u Bosni, odmah bato kreje stivaš. Imaš ti to nešto za stream, ja ti kažem. A znaš šta sam ja, slušaj, ja sam ispao budala. Evo, iskren, kažem, ispao sam budala. Ja sam skupio jebote rent, a vozilo. Ja sam... Iz pobuda imao sam YouTube kanal od 16.000. Ujevo. I znaš šta je bilo? I prodao si. Nisam prodao, nego onaj, tu je bilo ono 3 Steam i ono, znaš. Da. Ja sam imao tu Steam accountova i tu je trebalo nekom liku onog mail, da ne bilo da ja, da sam nepušten ovo, ono, ja njemu dao mail. Ja budala tek poslije sjetio da je tu moj YouTube kanal. Ja vraćam nazad, dem vrat nazad. Kaže on, gotovo je. I blokirao me. Ja jebik. A čekaj, šta si mu ti dao mail da uđe na tvoj mail? Pa da uđe da onaj, da obrše poruke i sve, ali ispod sam glup. Šta sam znao tada, imao 16 godina. Nikad, brate, pazi, mail na kom ti je YouTube, ni za što ne koristiš, samo za to. Ništa, hoćemo probat poslav da ne bude našto nezanimljivo, hajde. Sad ćemo, evo vidim, evo, te por tamo do bank, onega kurci, jebimo, family. Evo kaže čovjek, bilo bi ekstra da Pexera igra GTA 5. Može, ne, to, ali ima skila za to. Slušaj, kad smo kod GTA 5, bit će još malo, i ti ćeš moći doći vamo, ako ćeš live, kad bude GTA 5 server. A otvaraš 5M? Pa da, znaš da sam prošli put pričao da će biti. Može. SAP, da MTA i onda 5M. Može. Samo dok ne uštegnu malo bunkera. Možda bude ono stopu montaž. Sam di getaj me. Ti biraj ti jebačke poslove. E, sad ćemo što kaže, poslovi. Bus vozač, to ne mogu da radim, baguj mi autobus jer... Kosač trave, mehanična poštar, komunalac, inženjer, bolničar, grobar, džeparoš, farmer, mašinovođa, dostavljač, kamionđija, pilot, električar, vodoinstalater, rudar, drvoseča, ribar, dostavljačko kole. Evo ću im dostavljačko kole, je li to ono sa fabrikom tamo? Pada. Bože. Sve tamo samo level 10. Šta je level 10, jel? Da, evo ja. Odisi stats. No, lifer 1, 10. Eto ga no liferu! Evo, značio na mapi. A šta je pošto? Ajde, odmrzni se, majke ti ga odmrznem. Evo.
Ajde malo da se krmo u šumi, aj ti. Ajde, mater je bilo dobar biznis, bogam. Znaš šta bi ja volio da otvorim svoj biznis, bogam? Otvorim jedan stand i prodajem jeftine kondome, bogam. Lipsi u dovište. Bam, bam. Ali baš sam ožednio. Gde otvoru usta, imam ja limonade. Iz izvora. Ne trebaš se truti da ustaješ. Marš. E sad idemo, posao. Jebem ti, majku. Znaš da kucu onda? O, piše ti posao, pa onda... Aha. Tako crta posao. Aha, dostavljač, čekaj. Ideš oprema onda. Posao, pa oprema i dostavi colu. Treba što ću... Kaže, niste uvozili. Jebem ti, skriptera. Ja da, nismo uvozili. Dostavi colu. Kaže, Peksera bi volio osnovati firmu Fake Taxi. Lipsi 10, taj mi level 10. A, ovdje su vozila. Evo, evo, evo. Pira koji ćeš, koji jebat. Evo, evo, evo. E, sad idem. Daleko si, daleko si. Koliko lajvaš? 73 minuta, koliko to? Koliko? Sati, koliko ti možeš još? Sat i 36, sad ćemo završiti posao pa jasno. Možeš, možeš. Daleko si, daleko si, neko te drugi... Čačer! Opa! Kako vozim? Kao zmaj. E, ne klikni, e! Čekaj. Dobro. Sa ku... Lijevi ti je tamo. Neću. A, ovo dođe minibus kao E3... Ada Cigalija. Čekaj, ja vidim kojim putem da stignem do tamo. Joj, nemam dozvole. A, pravo. Sama sa pogrešnjima, daleko si, daleko si. I negdje na dnu čaše, možda te srce nađe. Ej, moja ti, malena. Jebem ti pleme i banderu koja je stavio ovdje. Ti 100%. E, gotovo je, Nipsi, sad ja ošao od kule, on meni. Lipsi, ti pročitaj, bre, ne znam gdje ide uopšte. Aha. Evo, map A. Oooo, da mi ode kombi. Sudar, na javnom mjestu. Izmučka mi se kola. Onda će biti, onda će biti, ako voziš ovu kolu, onda će biti što smučko kolo. Nisam ja to. Granice. Nemoj, nemoj klikčet sa trla, resetirat ćeš meni i njemu auto. Pa nisam. Čekaj. Gdje sam ja od vas? Nemoj, Nipsi. Otvara granicu. Ajde, mala malena. Ugastaš migas, odete. A ne, akumulator. Čekaj, bre, kako... Ku oći, a je neće. Oći, evo. A sa ovim scrollom u sredinu vidiš, samo klikneš ga, sva četiri. Aha! C je ugasta, eto. Prekinuli ste posao, ne mreš supportati dok imaš posao. Digi izbaci skale. Počnem ću kreditirati. A, popravi. Eto, sad diktuju vrata. Sad dmam. Pgam. Dmr. Drm, drmer! Jebem li ti vozilo? Ja, upravo je izbio, ne, dostavio sam kolu, dobro. Upravo je izbio.
Gas, gas. To je ovdje. A, daj. Driftaš ko moj kurec. Majke te ga nabijem. Dexara malo za loot. A za loot to sam, brate, jeb. Sada mu radim, a da ne lažem ga. Jo, Allahem, ako me razljuti ovo sve, uzet ću na server svi jednu banderu obrisati. To, uzet ću driftet. Ovdje samo prođe kroz ovo, Mi bi si otkud tebi nevonki na motoru. Sanele, gdje zašuti? Hajde Marš. Pušiš pić na kurac. I ti meni ideš čitav živio pa se ne bunim. Pamoj. Evo ga, plata 30.000 dolari, bonus 45 dolara, opa vato. Ja sam dobio 30.000 i 90 bonus. Ja bogos. Joj. Ništa, to je od mene što se tiče, ja mislim da nije bilo dosadno na serveri sa našim forum za jebancijom. Dobro je to. O, prvi put da stav bude... Da... Dobro, što se mene tiče, ja sam retardiran ovako po ponašanju, a za njih kofol su nešto kulturni, ko moj kurec. Ja sam kulturan kad se snima, a kad se ne snima onda sam ja dobar. Dobre, ti... Dobro, on je i taj. Pa ti, ako... baš kad se snima ne treba budeš kulturan. Dobre, slušaj, on, ako znaš u Bosnu, onaj Gata. Gata zove. Ajde, budu ti brzar, nemoj mi će živiti. Tam imaš seljačin, ja ih zovem Gatački seljačin. Ljudi moji, dragi... Di sam sad ja nisto? Aha. Ništa, gdje onaj, nek uđu, ako nije problem, nek uđu na naš Discord. Jest. No Lifer uvijek će... Evo ima u opisu, znači ispod ovog sad streama dole u opisu, to je što piše to je opis. I sad ako nema sve ima prikaži više ili show more. Tu sve pišu informacije o serveru, ima i Discord kako se uđe, ima i forum, ili tako beše ili nema forum. Ima, ali to je trenutno u radu, to će biti. To je tek u procesu proizvodnje. I ima naravno IP servera, tako da... To je bio server, jebote, Southwind, i vidimo se neki naredni put. Peace out!